Ćao ljudi, Triki ovde i evo danas ću da igram challenge, veoma interesantan challenge sa mojim rođenim Burazerom, kao što vidite sa Hulkom u stvari, jak je ko konj, tako da bit će ovo interesantan challenge jer ćemo raditi šut kroz neke osmice i ko izgubi, to jest igra se do 5 pobjeda. Na svaku izgubljenu se radi po 5 sklekova, a ko stigne prvi do 5, gubitnik dobija 2 jaja u glavu. Ili 3. Ajde, koliko hoćeš? 2 ili 3? 3 može. 3, a? Srbija. Ajde, ništa ovo. Challenge je prihvaćen, znači ko izgubi, to jest ko stigne prvi do 5, gubitnik dobija 3 jaja u glavu. Tako da ljudi, bacimo se na challenge. I krećemo!
4-2. Koliko? 5-2 pobjedama. Tako da, sad ćete da vidite kad izađemo... Da. Sad ćete da vidite kad izađemo iz ove sale kako lete jaja po glavi. Vidimo se ljudi za koji minut. I ljudi, evo challenge je gotov, imamo pobednika, a sad idemo da kupimo poklon za ovog ovdje čovjeka koji se dobije 3 jaja u glavu. Tako da idemo dalje, eno tamo i fanovi javljaju se. Ajde čujemo, jedan pozdrav! Bićete u klipu! Kao što vidite, idemo dalje. Jaja, 250 dinara. Ništa više. B, a idemo na B. Upaćemo ga sa B klasu. B klase jaja dobit ću u glavu. Idemo dalje. I evo ljudi, stiže challenge. Kao što vidite. Tomice dobit ćeš jedno jaje. Ako budeš dobar. Tako da, krećemo sa prvim. Šta je? Ajde. Ovdje ima da pada, bre. Stavi ovo ovako oko sebe. Stavit ću. Sad ćeš dobiti smiri se. Jel može? Jebo. Evo ja. Idemo. Prvo. Bez dalje, Tomice! Dalje! Ajde. Šetnja. Neka vrišti. Ajde. Idemo drugo. Nemoj ko konc. Ajde, može? A? Ja ovo je puklo, ovo pokvareno, neće ovo. Jebote, oko da se usro onako. Ajde čekaj, može? Ajde. Moraš svako da spavlja. Ajde. A moraš da lupi ko konc. Ostavi to, da se vidi. Rezultat rada. Ajde još Pa može, ajde. Bolje sam 2 ostavio. Ajde, a? Evo, čelenka. Jebote, snimi Po tamo. zidovima, joj. Ne, nije zid, jebote. Šta nije Čuga zid? belanci. Ajde, to će da se obriše. Da pokažeš tamo kako je skočilo. Moguće? Pa ne mogu da idem tuda. Nema. Ljudi, uglavnom, to je to, ovo je
rezultat rada, Katastrofa. challenge je odrađen. Vama ako se svidjelo ovo, obavezno like, share, subscribe. Pišite u komentarima kakvi challenge bi još voljeli vidjeti s mojim burazerom, tako da vidimo se nekom drugom prilikom, a ja idem sad da počistim ovo dok Tomica ne pojede i dok ne iseče creva na ove ljuske. Ljudi, vidimo se, čao!